U naredne tri godine u 500 velikih sela u Srbiji biće formirano 500 zadruga. Kako će država da pomogne zadrugarima koji ima pravo da se prijavi na konkurs koji će biti otvoren do 1. oktobra i šta će doneti novo zakonsko rešenje? Pitamo Milana Krkobabića, ministra bez portfelja u Vladi Republike Srbije. Uključivali smo vas juče, dobro jutro, dobrodošli. Dobro upravo jutro. Sa sastanka iz Palate Srbija sa zadrugarima. Ocenili smo da je to veoma važan sastanak. Šta ste rekli tim ljudima, šta su rekli oni vam? Da, bio je veliki skup 11. april, ostaće po meni zabeležen, bar tako su učesnici i učešće skupa rekli. Na jednom mestu, znači, okupili smo predstavnike Zadružnog saveza Srbije, Zadružnog saveza Vojvodine, predstavnike zadružnih regionalnih saveza, direktore zemljoradničkih zadruga, bilo ih je preko 50. Svi ti savezi, tako? Tako je, zadrugare, znači, procena je negde oko 150 ljudi se okupilo u onoj velikoj sali i to smo nazvali prolećnim okupljanjem zadrugara simbolično u ovoj vaskršnjoj nedelji. Imamo nameru da i rešeni smo da obnovimo zadrugarstvo u Srbiji. Šta vam oni kažu? Pa to i jeste svrha susreta bila da čujemo njih. Objedinjeni su. Hoćemo, jedan jedini cilj je da ponovo zadrugarstvo u Srbiji uđe na velika vrata. Ono što je bilo karakteristično sa Srbiju, da ponovo bude. I to svi vidovi zadrugarstva. Znači, od zemljoradničkog, gde smo stavili akcent, proizvodnog, uslužnog, omladinsko-studenskog, stambenog, štedno-kreditnog. Vi to ništa nećete moći da realizujete bez upravo ovih ljudi koji su bili juče kod vas. Jeste zaista prepoznali u njima rešenost i zaista istinsku potrebu da se ovo realizuje ili postoje neki problemi još koje treba premostiti? Naravno, zadrugarstvo je bitan temelj Srbije. Nema srpskog sela. Ne vredi početi ili završiti priču o srpskom selu ako zaobiđete zadrugu. Juče je jedna jedina misao bila ključna. Nema srpskog sela bez zadruge. Ako selo ima zadrugu, onda ima sve. Onda može da ima i kulturno-umetničko društvo, i sportsko društvo, onda može da zadrži mlade, onda mogu neki drugi ljudi koji su otišli iz tih mesta da se vrate. Znači, jednostavno, zadruga znači život za selo. I to nije prazna floskula, to nije izmišljotina. To je nešto što je vremenski potvrđeno. A šta se dogodilo, ministre, to nam pojasnite. Kog momenta je umrlo zadrugarstvo u Srbiji? Šta se desilo? A kod nas sve odumire. Jedno vreme u socijalizmu je odumirala država. Svaki dan, bukvalno, moji savremenici koji su u tom vremenu živjeli, znaju detetizacija, da odumre, da odumre i Boga mi odumru ona SFRJ. Znači, šalo na stranu. Ali i zadrugarstvo je delilo tu sličnu sudbinu. Jednostavno, pojam svojine je u pitanju bio. Mi danas imamo tri oblika svojine u zapadnoj Evropi, u svetu, potpuno legitimna. Znači, zadružnu svojinu, privatnu i državnu svojinu. Neko je zamislio ovde da i tu privatnu svojinu, ovu zadružnu svojinu može da privatizuje ili jednostavno posle rata izvršena je oduzimanje kompletnog zemljišta, kompletne imovine, pa su posle pravljene nekakve zadruge, ali srž svega je da postoji zadružna imovina i zadružno zemljište, da je ta svojina potpuno legitimna i da ona ima svoje specifičnosti. Ona služi zadrugarima. Dobro, vi kao... To je ključno. Vi kao država ste rekli da ćete uložiti 50.000 evra pomoći, to je po zadruzi, po jednoj zadruzi i pomoćete tim ljudima da se pokrenu ključni poslovi, da zadruge nabave osnovna sredstva i da se zaokruži taj proces proizvodnje. To smo čuli juče da ste i njima ponovili. Kakvi su ti ljudi? Kakvo je znanje potrebno da bi se vodila zadruga? Jer ih nije nekako sad uslovno rečeno da se ne naljute, ali zgazilo vreme. Tu potrebno stručnjak ekonomista da vodi zadrugu ili nije? A nije izgazilo vreme i tu imamo predrasude. Zadruga nije vezana, ponavljam, za socijalizam. Oblik zadrugarstva je prisutan u svetu. 800 miliona ljudi je uključeno u zadruge. 750.000 zadrugara postoji, zadruga postoji u svetu. Znači, mali robni proizvođač, zemljoradnik, pogotovo u Srbiji, gde imamo usitnjene posede, male posede, nema šansu da preživi, da opstane, ukoliko se ne udruži. Znači, to je vid udruživanja, vid sinergije koja se stvara na takav način,
gde određen broj tih individualnih, malih robnih proizvođača postaju zaista robni proizvođači. Sad neko ko proizvodi malu količinu mleka, povrća ili voća, samo transportni troškovi do velikog trgovinskog centra pojedu to sve. Znači, ne treba tu mnogo pameti. A da ne govorimo da su to ti početni koraci. Mi imamo i sjajne primere zadruga. Hoćemo da te zadruge postanu stvarno pravi robni proizvođači, da budu neko koja je prava spona tih individualnih gazdinstava i tržišta. I to ne samo u onim primarnim poljoprivrednim proizvodima. Mi govorimo o oblačinskoj višnji. Zašto samo višnja? Da, sad ćemo raditi hladnjaču. Juče su ljudi izneli zahteve da hoćemo više da taj tehnološki proces dovedemo do kraja. Možemo da proizvodimo i džemove i sve proizvode od tih višanja, ne samo proizvod kao takav. Vi znate da je neko nekada uzao tu zadružnu imovinu, uzao to zemljište, uspio da to privatizuje tu zadružnu svojinu i veliki deo zadruga je ostao u stvari bez ičega. To je bespovratni proces. To ne može sada i reverzibilno, kako se to kaže. Pa nije bespovratni. Oni su u procesima. Pola Srbije u nekim parnicama, pa i zadrugari su u parnicama. To je zarobljeno i u stečajima i u drugim procesima sudskim. I tu sudstvo treba da odigra svoju ulogu. To mora da se ubrza. Ono što može, što je objektivno moguće vratiti, mora da se vrati. Znači, i imovina i zemljište zadrugara mora da se vrati. Oni to ljudi čekaju. Tu postoje sad zakonska rešenja 2015. je dosta dobra. To ne znači da su ona zakucana, da ih mi, juče smo to definisali, nećemo u hodu menjati. Nisu ljudi graknuli protiv zakona. Ok, to je korak napred, ali jasno je stavljeno do znanja da hoćemo sve to da menjamo u hodu. Da praksa pokaže šta ne valja, šta treba da menjamo. I to je pravac kojim ćemo ići. I plan je da u maju već objavite konkurs koji će trajati dokle, do oktobra? Tu smo čuli neke razumne glasove. Neće tu ljudi velike laborate, neće, ne znam ti šta, prepiske, ovo, ono. To mora sve da bude krajnje jednostavno, transparentno, da ljudi i oni koji nisu veliki znalci te problematike mogu da participiraju. Šta to praktično znači? Država se tu pojavljuje sa nekom vrstom učešća, ali ne da plaća. Evo sad me oni gledaju nečije zaostale račune, dugovanja. Hoćemo da ulažemo u novu opremu, u tehnologiju. Ali učešće to su onda vraća taj novac, kako? Ne, to je bespovratno. Bespovratno. Postoji u zakonu član 12 koji omogućava takozvane posticaje koje može da daje država, odlično je rečeno u zakonu, iz budžeta Republike Srbije, autonomne, pokrajine ili lokalne samouprave. I to je taj posticaj. Evo sad za tu višnju oblačinsku u Merošini, radit ćemo tu hladnjaču, pa redom. Znači, to su konkretne stvari, veoma vidljive i ono što je juče simpatično bilo istaknuto, a veoma bitno, uticaj i značaj vaših kolega novinara, pa smo spomenuli Kosaru Balobanović, pa smo spomenuli Zaharija Trnavčevića, pa smo čak rekli da su to ljudi koji su više učinili za razvoj srpskog sela nego bilo maltene koji političar. Evo, jedan političar kao ja to kaže. A činjenice da jesu ostavili ogromno. Zaista su ostavili upečatljiv trag. Znači, to je tema na kojoj svi, oko koje svi moramo da se okupimo. Bili su predstavnici Srpske akademije nauka. Hoćemo institute, hoćemo fakultete koji se bave tom problematikom. Znači, ta misija zadrugarstva je nešto što je neophodno Srbiji ako želimo da sačuvamo srpsko selo. Znači, bez toga zaboravimo na srpsko selo. Bićemo svi ovde u krugu dvojke, vrtit ćemo se okolo. Bilo glasova protiv? Da li vam oni svi deluju zainteresovani za ovu temu o kojoj govorite? Ili imaju onih, znate da u svakoj grupi mora da ima ljudi koji nešto neće? Prvi put se dogodilo, evo, kamere su bile prisutne, da su se svi Srbi složili. Šalim se, Srbi, bilo je i predstavnika Mađara i ostali. Znači, svi zadrugari su se složili oko ovih osnovnih stvari. Potpuno, puno jedinstvo i puno optimizma. Kako oni plasiraju sada svoju robu bez zadruga? Teško, teško. Nakupaca, prekupaca, snalaženja štapa i kanapa. Neki prosipaju mleko, neki taj proizvod ne mogu uopšte ni da računaju na to. Znači, ponavljam, ključ svega, moramo da primerimo politike, određene politike, pa i tu
politiku ekonomskog razvoja koja se tiče srpskog sela, da imamo u vidu da je usitnjen posed, da su to mala gazdinstva, pogotovo u brdsko-planinskim predelima. To su posebne priče. Vojvodina je za sebe priča. Znači, moramo da pristupamo uzimajući u obzir specifičnosti tih terena. Rekli smo juče, prvi sastanak Palata Srbije, nijedan više neće biti u njoj. Biće sastanci u Voćnjacima, na njivama, u stajama, na terenu. Ali da li vas pitaju, da li vam postavljaju bilo koje pitanje u vezi sa politikom, da li vam neko kaže, evo protestuju mladi ljudi na ulicama, šta ako vas mene, ministra, sada, pa vi ne budete ministra, hoće se nastaviti ovaj projekat. U isto vreme juče održan drugi krug izbora, odnosno ponovljeni izbori, Vučiću u reprizi čak 72%, ponovljeni izbori na 8 mesta u Srbiji, bit će za neki dan i na još jednom i to će biti zvanično i kraj predsjedničkih izbora u Srbiji. Vaš kandidat, vaša koalicija ubedljivu pobedu je odno, ali da li vam postavljaju ta politička pitanja, da li će biti eventualno nekih novih izbora, pa onda da li od toga zavisi realizacija ovih projekata? Nisu se oni juče bavili tim. Pozdravili su odluku vlade Srbije da vrati zadrugarstvo na velika vrata. To je pozdravljeno. Pozdravljen je novi zakon, spremnost i ovog ministarstva da deluje. To su ljudi koji žele da rade, koji žele da menjaju stvari i trebaju im poticaj. Nisu se, ponavljam, bavili politikom. Ne mislite možda da sad treba sve da stane, da prestanemo da se bavimo bilo čim korisnim, praktičnim, da otvaramo fabrike, da otvaramo nova radna mesta i da sada svi krenemo u debatu. Ok, debata za one koji misle da mogu da debatuju i imaju vremena da debatuju. Svi ostali, mi, koji želimo da radimo, moramo da radimo. Dobro, ali naravno, moramo da poštujemo i pravo nekih ljudi da debatuju. To je njihovo pravo, apsolutno. Ajde, čujemo sada vašu debatu. Kako ocenjujete proteste i jučerašnji ponovljeni izbori, lokalni izbori, sve to u jednom paketu odgovora? Veoma prosto. Ponovljeni izbori su rekli ono što su i rekli prethodni. Rezultat je toliko ubedljiv da neki komentar je suvišan. Ja to vežem za rezultat pošte, sećate se svoje vremeno. Ljudi, hajde da poštojemo rezultat, da ga mnogo ne komentarišemo. On je tu. Ili imaš rezultat, ili ga nemaš. Ako ga nemaš, ne vredi ni jedna priča. Znači, moramo da se naviknemo da jedino u prvenstvima na tabelama broj bodova je merodavan za tu ekipu. Sve ostalo ne znači ništa. Znači, imamo jedan zaista, bez sad patetisanja, impresivan rezultat. Ja sam lično impresioniran takvim rezultatom. Dobro, ali da li vi osluškujete onda poruke koje dobijate sa ulica većih srpskih gradova i Beograda i Novog Sada i drugih gradova? Traži se jasno ostavka svih ljudi koji su na vlasti. To je sad neka druga dimenzija. Ma, moja, ajte, molim vas, moju ostavku možete da imate uvek. To nije problem. Nije problem zameniti ovog ili onog. Problem je da neko hoće da radi. Ja ovde govorim o istinskom radu i stvarnim rezultatima koji stoje. A zahtevi su potpuno uobičajena stvar. Ništa čudno, ništa neobično. Svako mora da radi svoj deo posla na najbolji način. A ja sam ubeđen da na kraju umemo mi da procenimo. Da, ovo je dobro urađeno, ovo nije dobro urađeno. Jučešnji skup, kad se kaže u 500 sela, 500 zadruga, gde će ti mladi ljudi da vide perspektivu, da ostanu, gde će ti individualni zemljoradnici da se objedine, gde će moći da prodaju tu svoju višnju, taj svoj povrtarski proizvod, to svoje mleko pretvoreno u sir, da zadrže to domaćinstvo, da ne moraju da razmišljaju da traže posao bilo gde, sami ga sebi obezbeđuju. Dobro, samo da zaključimo ovaj politički još razgovor. Ne govori se u posljednje vreme o novom predsjedniku vlade.
da li se govori među vama ministrima o tome i kako komentarište to što se iz redova opozicije čuje sada, oni kao da očekuju vanredne parlamentarne izbore na jesen. Jeste čuli takve glasove i kako to komentarište? Ma naravno da sam čuo, pa svi smo čuli. I to je normalno. Jedni rade, drugi pričaju, ovi koji rade nemaju vremena da pričaju, ovi koji pričaju njima se ne radi i... Šta je to čudno? Dobro, dobro. Naš stav kao partije, PUPS-a, je da moramo da uložimo maksimalni napor. To su pre svega ljudi koji su dokazani u svom poslu, ljudi velikog životnog iskustva, dali su svoj veliki doprinos upravo da bi mladi ljudi danas mogli da imaju bolju budućnost. I kad smo prihvatili, Srđane, ovo je ključno, smanjenje jednog dela penzija i zarada, to je upravo bilo u korist tih mladih ljudi. Niko nije rekao, pazite, hajde da umanjimo zarade mladih, stručnih ljudi koji rade u realnom privatnom sektoru, koji rade i recimo i na ovim televizijama privatnim koje su uspešne, koji rade u uspešnim kompanijama, bankama. Republika Srbija je i njihova domovina. Ali smo svesno rekli, teret, tu žrtvu treba da podnesu najstariji. Ne mladi ljudi, ne oni koji startuju. I upravo smo tu dali doprinos da izađemo iz onog što je bilo, ajde da kažemo na neki način, sunovrat financija. Praktična stvar, pokazali smo da možemo da damo svoj doprinos. Mladi ljudi imaju šansu da se dokažu. Hvala vam što ste bili gost ovog programa. Hvala vama. Da li se kroz obrazovne pakete za